Pa, dragi moji burazeri, sad je 13. maj 2023. godina, 11 sati uveče i 11 minuta na kanalu It's Creeper, PvP, šta god. Gledam ovaj kanal i razmišljam, rekao da se javim ljudima, mislim, nemam nešto puno, nemam uopšte saba, imam 9 samo njih, 2 snimka, uvod koji je, Bože te sačuvaj, i kancerogen, sam sebe se krstim. Imam Misliterio, snimao sam šta je ovo Mobizen, znači užas. Tako da vraćamo se na standardni kanal, ostavit ću vam link u opisu videa. Na kanal se zove inače Simke, prije se zvao Creeper Gamer, kako god već ne znam. Tako da moram da vidim šta je tu, šta imam sve na tom kanalu. Još kad bi mi ovaj internet radio kako treba, ali bože moj, to je SBB. Veliki pozdrav za njih. I link od Instagrama ćete imati u opisu videa. A ovaj internet, izlupat ću ga jednom, verujte. Na Simke kanalu ima video pre 6 mjeseci, bože gospode. Uglavnom, imat ćete linkove od svega što treba, Instagrama, od YouTubea, šta god, znači. Tako da, očekujte neke videe, ako uopšte ovaj internet može da uploaduje ove videe, užas, znači. Očekujte možda Rocket League, možda Sekiro Shadows Die Twice, bilo šta, znači, očekujte. Tako da, uživajte i vidimo se u sljedećem videu, a do tada veliki pozdrav.